Evropska unija je najveći mirovni projekat koji je ikada postojao na planeti Zemlji. Znam da uz mnoge iskrene čestitke ima mnogo onih koji su upitani, a otkud Nobelova nagrada za mir Evropskoj uniji. Upravo zato što je jedna ideja sa vrlo malim brojem ljudi 45. godine, gledajući u potpuno razrušenu Evropu, gledajući u jednu skoro pa uništenu civilizaciju, razumela da se mora menjati model po kojem Evropa funkcioniše. Da konflikt nikom ne donosi dobra, možda nekom kratkoročno, ali nikome ne donosi dobra, da ratovi možda kratkoročno donose koristi vojnoj industriji, ali da saradnja, da ukupan mirovni projekat kakav je Evropska unija donosi dugoročan napredak za sve. Ja sam jako zadovoljna što možemo da kažemo da smo mi pristupni dobitnici Nobelove nagrade, s obzirom da je Srbija zemlja kandidat, i mislim da je dobro odlučio komitet što je Evropskoj uniji dodelio nagradu za mir, jer je Evropa mira.